Ljudi moji, dobrodošli svi u nove GTA 5 trkenzi, znači face to face trke, ko zna kakve su to trke, onda sve mu je jasno, ako ne zna, evo gledajte braćo moja, pa ćete saznat, jel tako, tako je, danas tu sa nama ko, još šta nas je, inače igramo sa vama bratine, tako da dođete na live stream danas, lajkujte video, ok, lajkujte video, normalno idemo na ovom klip, koliko ćemo lajkova, aj brzo nek neko kaže, 83 000, 83 i pol, ili 8, šta, ja, 16, 16 lajkova ljudi moji, to je da bude odlično, uglavnom lupte svi subscribe koji ste novi, a ovo su face to face trke, znači vjerujte mi, najluđe GTA 5 trke koji ste vi ikada gledali, da, stream, da? Puče me vetrenjača posre čelenke. Posre čelenke, sreća u te, aj led! Eksplodirao sam. O ljudi, ovo je zajebano, braćo, ovakvu trku nismo igrali ranije, ali za sve postoji, što se ono kaže, prvi put. Drugi put, prvi put. A ne bože. Molim te, ne do bog sad ovdje kad pao. Avo ljud, ne može da krene. Ne, nemoj molim te, ovaj kogoda je pored mene, nemojte, sažalite se ljudi. Braćo, sti... A! Nemoj molim. Ko je zelen svega? Ko je ljubčasti? Ne! Nisam namerno. Ko je ljubčasti? Ja sam. O, pa Krško, gdje ti ono trebalo, Buras? Oj, ovo je preteško. Inače, braćo, ovaj video će vjerovatno da bude malo teži baš zbog trke kakva i jeste. Znači, trke su ove takve vrste da moraš igrat dugo, razumiješ? Tako da, ali ne vezi, vi volite i duže vide, tako da lajkujte klip, braćo, ako želite još ovakvih trka i dođite na naše live streamove, zapratite me. Ja rekao, neko bombu bacio. Ono mina. Halo, minu sam aktivirao ljudi. I ja sam isto je eksplodirao bio. Pa kako si ti eksplodirao, koju si aktivirao, jedna mine ime? Ma jedno prije tog. Ooo, čekaj. Vidi, puče mi guma ljudi. Dobro, šut, kako puče, gdje ti puče gume budal? Ne znam. Vrlo da imaš šiljke tamo kad doćeš da padneš. Šiljke? Šiljke, gdje šiljci? Tamo kad se popneš gore pa hoćeš da se zašiljiš pa te šiljne. Ko je ovo? Ko je ovaj spray? Ovaj spray crni, ja ovaj nešto spuši. Puši se. Ljudi, lajkujte ovaj video, zašto je ludnica i dođite svi na stream, imate dolu u deskripciji da vidite kad je. I da igramo zajedno, znači u deskripciji vam piše u koliko sati je live, a nija to ne znam, tako da... Upravo tako, da. Ja, upravo tako, da. Ne bože. Nikola, nemoj to. Ne bože, ajde molim te, to Roki. Ko je ovo, dobro? Impe, koji is? Krško, koji is? Gaja, koji is? Ja, posljednji. Ma, prvi. Sedmi, jel? Opa, dobar? Ja imam ovo custom, dođite mi sad vam. Aj ljudi, popio sam se gore na platformu ljudi. Neko me bacio na platformu. Kako platformu? Iznad ovog, na kraju. Oj, šta se ovdje dešava ljudi, moji braćo moje? Ljudi moji, istina je živa, što poludi krava, to je selo živa. Ko je ovaj s rampom bio? Oj, sve ću polupat, ja sam zajeb. Bogati. Dobro, ja sam četvrti. Neko je sramio da iznatretiru, brate. Na kraju me sa... E sad, gotovo. Ko te zez? A, gotovo. Ko je? Ko te zez? Ko je? Ne, gotovo, evo, impres je izvukao. Ne, sad ste gotovo. Gaja! Gaja, ja sam zapio, Gaja! E, dobro, izvukao sam. Nemojte mene, molim vas, ej! Halo, nemojte, sažalite se na mene, molim vas. Nećemo. Ne, Krško! Nećete mene, jel? Pazi iz mene, halo! Krško! Ko je ovaj bijeli? Naleteo si, brate. Ništa, ajde. To, Legir, vićeš za ovu. Vićeš za ovu, sad si me pustio, ali nisam namjerno. Nisam nikog zeznao, šteta. Šteta velika. Šuti, ne znam da li je šteta ili nije šteta. Oj, dobro je. Aj ljudi, ja bio sedmi, evo me sad drugi. Evo, ja sam šesti, znači gotovo, ovo ne valja ništa. Bio sam na početku. Evo, led, ledeni. Lanci malo. Oj, udario sam onog nekog brata, znači ne znam da li je živ, da li nije. Gari. Opa, Gaja, šta ću sada ti raditi? Ljudi moji. Ne, to. Oj, ljudi, jel vi vjerujete da je meni na sekund zabola igra? Aj ljudi, 50 rampi me udaralo. Jaš, on je dobar. Šta je sad, što sam ja dobar, šta je bilo? Ne, brate. Jao, ljudi moji. Jao. Alo, evo ga, policijsko auto. Što ne me presjegao, pa ovo nigde nema. Ne, ovo nigde. Pa ti svakako najgori u trkama, da. Ne. Znaš ti da ću ja sada pobjedim, mora. Ja te to ne presjedim, znaš. Koji si šone? Treći? Da. Ovo je sastavljiv je trenjača. Vratilo me znači vratilo me uprosti, ma uprosti vijek me je vratilo. Ovo je prvi, vidi Nikola. Oj bože dragi, ovo nema nigdje, brate moj. Pa jel moguće da mene opčinje trenjača nakon u glavu da mu ne bude dobro, znači nemoj molim te.
Opa, istina. Kaj, jeste što ti udari, jel' mene je trebalo? Da sam spuštio impe, oči te varaju. Dobro je, šuti, oči me varaju, ja sam uspio da preživim, ne znam nija kako, ali to se zove tamo. Evo treći, Krsko, Krsko, ajmo njih sad. E, nemojte mene, evo ja idem vama u sustret, molim vas, e. Kogodna iđe. Krsko! Neću te, ja to impe. Impe, ej, što ne, pa što... To. Jel' moguće ovo, ljudi? Jel' moguće ovo? Meni nije dobro, vi se skupati i... Ovo je sve vas, banovo, znači impeta i... A što to radi? Desno. Nemojte, ba, nemojte biti papc. Nećemo više što ne, ovo je bilo posljednji put. Ja. E, halo, idemo! Au. Šta je bilo, Krsko? Au. Ko je ovaj, ko je ovaj? Gaj, to ti! Ajde, Gaj, vozi, ajde. Zajedno smo jači, ne možda niko... Ljudi! Ne! Nikola, prvi nikoga ne može stići, gdje udarajte ga, ljudi. Gaja! Vidi ovo, Gaja! Gdje me udari, Buraz? Udar me, sam da se dozdovem. E, Buraz! Ja, ajde. Udar, udarte me, to, to. E, pa. Kome je ovo lako udario? Kome je ovo lako udario? Krsko, jes ti, jel da? Baš ti hvala, brate, pa baš ti hvala. Ti s meni valjo, Bože ti pomozi. Jo, ljudi moji, koji za checkpoint? Šesti checkpoint ima još, znači, još ima. A ja već, au, ljudi, trka već traje 6 minuta. Dobro, ajmo gas. Nemoj, molim te. Deveti sam ja checkpoint. Dođi, Šone. Nemoj, Krsko. Neću. Ko će sada dođe meni na Megdan, a? Ne, ko je ovaj? Ne, ja sam impet. Neću. Uff, usruo sam se. Ne! Ko je ovaj zadnji? Talha Nikola se ovaj, ljudi ovaj, zove što igra tu s nama isto, znači bratna jednako i vi. Znači, Burazoru, on nas maltretira, to nije normalno. Tako da, Talha, ukoliko odlučiš da slučajno... Ovo dvije muhe jednim udarcem. Ako odlučiš Talha da me slučajno udariš, Burazor, neće ti biti dobro. Koga sam? Jesam nekog od vas udario? Ko je ovaj? Ko je ovaj ovdje ispred mene? Aj, jadle te. Ko je ovaj? Krško, jesu ti, Buraz? Aj, joj. Krško, ozbiljno. Jesam. Mama, jesam. Pa otkud tu, prijatelj? Aj, jebe mu. Ne. Ko je ovo? Ko je ovo sa mnom? Ne, Krško, ajmo njega. Neću, ajde. Ajde ovaj, nek se pogledam. Nikola, ja smo tu. Jel moguće ovo? Ja prvi, on drugi. Nemoj, zezaj. Evo ja sam prvi. Te vjetrenjača, to bože. Ne! Ko je ovaj? Nalete. Ne! Oj, ko je ovo za smartiće impetost izbio? Ja, nemoj me. Ne voli te smartić. Nemoj, molim te. Ko je crveni? Oj, ljudi, ja ne znam više ko je ko, ja ću pogdal... Ja moram postaviti. Ajde, Šone, vozi, Šone. Levo, Šone, idi. Evo, idim. Ne to levo, drugo levo. Pa dobro, ja ne znam više ni šta je lijevo ni desno, znači šuć, brate. Aj, Mateo, nemoj. A, Krško, misliš isto što i ja? Isto mislim. Ti jednu traku, ja drugu traku. Ja odo desno. Mene ću je trenjati, opiš tu šta hoćeš. U šta hoćeš? 15, može i u 16. Evo, idim desno. A, u ljudi, ja prvi, ja ne znam dokad. Eto, ja sam trekao da ću me opičiti, ja sam ti rekao, eto, ljudi moji što mi... Daj mi 15. A? Daj mi 15. A bježi, babura, šta ba 15, šta pričaš ti? Pa smo zakladili u 15. Jeste sad svojim kamionima, ljudi. Jesam, nije, ne znam šta bi, kako bi ja ovu nazvu. Ovo je... A jebem te, ja sam zadnji ljudi. Ja idem napred u novu rekverci, da mi veriš. Ma nema od ovog hljeba, burac. Vidi što mi Nikola hoće sabotirati, druže, šta je ovo? Sam polako. Što ne, kako ti ide, brat? Nikako. Ej. Ko je ovaj s kamionom? Oj, šta je ovo? Kamera mi je pobudala, ljudi. Jaj, vjetrenjač ovog nabi. Vozi, to sam ja im. Drago mi je, šta ima, kako je stanje u razvoju. Ne, ooo. Ko je ovaj? Prvi sam, šu, dobro je. Op, bježi tamo, dobro je, ljudi, nos mi počeo. A Nikola je pao, ja mislim. Evo ja Nikola. Ne, bože. Jao, što ne, čak neću. Evo ga, Nikola isto mene. Vozi, ne daj mu. Evo, srušio sam. To, Rocky, to, ako me sad obori vam, zadav ću i tebi i njeg. Evo, što hoćeš meni, daj ga. Ne dajte Nikoli, molim vas, ne dajte samo Nikoli. To, majstore, bravo, svaka čast. Nemoj. Evo, Nikola mene napada. Ne, oborit će me, Buraz. Ovo je vjetrenjač, ali me ne vidim. Moguće ovo da je on jači od ovog auta. Gledaj, evo, šta je ovo, 16 slučaj ima, Buraz. Ja stvarno ne znam, ko je ovaj? Pa mi je 16. To sti Gaja, ne Gaja brate, nisam znao, Buraz, nemoj se ljuči šta. Nemoj zamjer šta prije. Nemoj šta zamjer. Opušto Gaja je posljednji, ne zamjer. Pa i ja sam tu s tim, pa. Koga sam tu da? Ko me spičio? A, ko je to bio? Jesi to ti, Šone? Ne znam, Buraz, životam, ne znam, jesam to ja. Au, Šone. Ja sam najveći kranist.
Nemoj, pa Impe, nisam znao, gotovo. Impe. O ne, sad si gotovo. Impe, nisam znao, Burazde. Šta je ovo? Aj, dobro, evo ga. Čekam, ima od tebe hljeba, Šone. Stoj, kretin, e, sad snajp. Sad si gotovo. Jel to pridiš, sad snajp. Aj, vozi. Sad si gotovo. Ne. Ma šta, ne, te, nema više, znači, nema više puštanjca. Dobro. Krska će ja dobio nešto zanimljivo. Ne moj, što ja? Šta sam ti ja uradio? Pusti, tebe ću pustiti. Tebe ću pustiti. A da te ne Nikolu treba da blokiram, ne, Nikolu, ja. Oj, molim te, bez vjetrenjača. Tu, prežu za... Molim te, odličan timing, odličan. Ja malo, ljudi, ako ispadim iz kadra, znači nemojte mi zamjer, braćo. Daš ti iz ovog peskema, znači, Burazoru, ja snagnijem u krivinama. Ajde, ajde, joj, ovog smartića, pa ovo nije ni začek. Ovo nije ni začek, brat. Ne, dobro. Dobar. Ljudi, ja posljednji checkpoint. Ko je to? Bravo, Rocky, bravo, Rocky, svaka čast. Aaaa, s čim sam? Bicikla. Jel biciklo ili spijaš? Tenkić. Tenki, on je mali. Ja. Impe, stisni je. Znam, ja mu rekao. Ko je ovo ispred, što će? Gas. Koji sam checkpoint, četvrni? Sad... Krško, Gaja, jes te udari. Gaja me pokušao na kraju da obori, brate. Pa Gaja, znaš šta bi ti bilo, Burazer? Pa, aooo, ljudi, lajkujte video, braćo. Dobar? Dobar, gas. Koga? Ne. Eto. Ne, ja više. Eto, vidiš. Nemoj Gaja. Dobro je. Uj, kako se spasio, govno. Nisam. Udar me vjetrenjač. Znao sam da će me... Što ti je, ko je, što je ovo bi? Ne. Krško, jesi to kino? Ne, na kraju. Ja sam kino. Po što ti je kretijenu jedan, pa prepade me... K'o da je bomba pade. Pao sam na kraju, ljudi. Bravo, Impe, kreti. Ovaj, ja, zmaja, ja, jednog sam preskočio, ja drugog nisam. Udala, ja, dobro. Opet ovaj crveni. Ja sam peti. Koje šanse da mi ne dobijemo DNF u ovoj trci? Male. Ovo je četvrti sam, jel moguće ljudi bio prvi? Ko je ovu? Koga sam ovu vratio? Na početak vrati. Aaaa ljudi, pa ja... Oj Gaja, pa mi smo ubjedljivo najgori. Uj, nije, halobola! Pa ima nas sedmero, ja sam mislio šestero nas ima. Da. Gaja, još malo i nisam toliko loš. Brate, ovo je nerealno, nema što im tenkićem ništa. Jel bogat? Ma ne, hljeba. Jebem ti, gdje treljač. Al te je, brate, tebe me treći. Buraz, ovo nije nikog volko puta, znači sve zajedno kad sastavi nas, od nas sedmero, mene udarila znači za sve nas. Eto, bukvalno, ljudi moji, pa da li vi ovo vidite? Sam još i ova da me stani zezat. O, dobro, izbjegao sam ovo. I gdje treljača me udari na kraju, pa ovo nije realno. Pa kako ona potrebih, to li pa slug? Ljudi, nemojte nikad biti prvi u ovoj igrici. Opa, ne, definitivno. Ovo bolje biti ovako zadnji, možda ja i pobijedim na kraju. Ljudi, ovo je takva trka da ja sad mogu pobijeti. Ja sam četvrti sad, jel možete da vjerujete? O, tu sti, znači, sad ću ja te stići. O, u, buraz. Op, ko je ovaj, oj, Krsko prvi, jel da je Krsko? Da. Joj, Krsko, i, restartu mu sam zato. Šta je? Nemoj me, ga, a molim te, nemoj. Ej, Krsko. Gaja. Jesu ti Krsko? Ne. Gaja, drž ga, Gaja. Molim te, brate. Naš je. Ne, Gaja, pješ tam. Ne može, ne daj mugu. Ne daj mugu, Gaja. Nemoj me, Gaja. Molim te, Gaja. Ne tam. Ajde, udaraj ga, Gaja, brate. To je to. Izbacimo. Zapisaj. Impe, ide. Nek ide. Nemojte, molim vas, ne pustite. Njeg ćemo obort. Drž ga, Gaja. Molim te, drž ga, brate. Ostan tak ne može mak. Stav tako ostan, morat će. Ne, ba, ljudi, ba. Šone. Šta je, bro? 13 minuta. Kaja. Dobro je. Kaja, ej. Pustite me, ljudi. Eto, ajde, ja ovdje uzit. Ti vidi mužo, nećete udariti, znaš? Ako me pustiš sad. Gaja, molim te, brate, odustaj. Vidimo se, ljudi, uživajte. Oj, Krško, ja sve porazbio. Joo, predamnom pobedio, jel moguće? Gaja, drž ga, volim te tu, jel je tu Gaja? Jao, Gaja, buraz. A nije. Jao, Gaja, brate. O, ljudi, šta se ovdje sam? Bio sam šesti ljudi, opet sam prvi završio. Oooo, a mi smo ti pomogli baš, to se Krška tiče. Krško, nemoj ti nama što zamjerku. Oj, šuti, jeste, hvala vam. Isto da Bog da sustrojevi, ja sam tenkić. Čuli i ne čuli.
Ja, gdje vidjeli i ne vidjeli, da, tako je, ljudi, lajkujte video, znači lajkujte ako želite još ovakvi trka, DNF je počeo da otkucava, tako da, braćo moja, šta da vam kažem, hashtag DNF dole u komentarima. Dođite danas na stream da gledate najluđe trke. Dođite obavezno, znači imate u deskripciji ukoliko sati tačno da dođete i to je to kratko i jasno, još 14 sekundi je ostalo, ajde gaz, Rocky gaz, znam se stignem. Sad ti što ne posljednji? Ne, čini se. No ja sam za Ben... A, stank ćem, jabola. Pao sam, dobar skok, znači tamo sa stilom ljudi moji, ako ste uživali u ovom videu, like, share, subscribe, posjetite Impeta, posjetite Krska, posjetite Gaju i to je to, ja. Izrao, boj!